Imamo nekoga na vezi 0677 300 300, da li se čujemo? Dobro veče. Da, dobro veče. Ko je, ko je? Ovde jedan Voždovac opet. Znači, koji Voždovac, Mila? Voždovac oko crkve Voždovačke. O, veliki pozdrav, Vitanovačka, idemo. Idemo nizbrdo, da. Tako je. Divna vam je emisija i lepo je što su na tako jedan lep kanal stavili za nas koji obično uveče ne idemo nigde, da vas tako zabavno slušamo i da ove mlade učesnike zadruge vidimo još bliže i bolje. E, imam sjajne vesti za vas, obzirom da ste rekli da ne idete nigde. 31.12. od 8 sati za doček nove godine možete da pratite program Red televizije i da uživate u zonu. Naravno. Tako je. Naravno, naravno. Malo da promenite, zato što svake godine gledate jedno te isto, znate? A ove godine ćete vi biti posebni. To ti kažem, totalno drugačiji. Pa da, naravno. Mi smo uvijek posebni, kao što je. Svakog dana ste posebni. Da. Gospođica Martina je napravila jednu grešku posle onog divnog... Jel me čujete? Čujemo. Da, posle onog divnog nastupa kad je bila vođa dve nedelje, onako energična, sva u full, svima je bila gazda, posle toga se ugasila. A odličan je i govornik, i lepo misli, i lepo izgleda, i baš je šteta da je ona baš ove nedelje ispala. Pa hvala vam puno, ali eto, imala sam zdravstvenih problema, sklanjala sam se, eto da kažem, od nekog stresa, sklanjala sam se od svađa. E pa dobro, dobro, onda opravdano. Da, gospođo, moram da vam... A vi mlada gospodo, Panda i... I Kenta. Da, i Kenti. Kenta u kartama dolaze. Vi svakog dana kao tandem toliko ubrzate vreme od 8 do 11 da mi koji smo ranije spavali nikad ne legnemo pre nego što se vi završite. Toga se i mi, gospođo, plašimo. Ja svaki put kad pogledam na kalendar vidim koji je dan, razmišljam, druže, sve sam bliže da umrem. Nego da vam kažem ja nešto. Kažite mi. Martina malo pre kaže da je najbolja drugarica Nina, znate. Da? E, njena drugarica Nina piše... Pitanja za nju na Instagramu ovdje da Martina odgovara. Da li želite da čujete koja pitanja je postavila njena drugarica Nina? Ba, baš me zanima kakve su drugarice. Sad ću ja vama da objasnim. Jeste gledali emisiju od početka, gospođo? Jesam. Odlično, zato što je prvo pitanje koje smo mi pitali Martinu bilo. Martina, ko te je razočarao kada si izašla iz zadruge? A Nina je napisala, e sad ovako. Šta je najviše razočaralo kada je izašla, šta je očekivala, a šta ne. I sljedeća poruka koja bi trebala da bude pitanje piše ovako. Čekaj, gdje si? Kao lutka. Jao Bože, dobro, okej. A, to je, kaže, lažni profil. Ova ne čujem. Ništa, Mila, nema. Pita, zašto si ostavila dečka pred ulazak u zadru? Imate li vi pitanje za Martinu možda? Ja imam savjet za Martinu, Dobro da nije salvet, salvete nikome ne trebaju, to više niko ne skuplja. Salvete su prodate pred novu godinu. Niko to ne skuplja više. Da vas, Martina, da veruješ onoliko koliko si u stanju da pokažeš drugima da si samouverena i da tako samouvereno ideš dalje u život. Hvala vam. To je. A sad hoću da vam ispričam jedan bit. Pošto ide nova godina, pa je šteta da ne čujete jedan vic. Obavezno nam ispričati. Ili može? Ja može, Martina voli vicove, sad i baš priča. Živ nisam. Ne, vi ste, gospodo, zaduženi za procenjivanje kvaliteta viceva. Boga mi, evo i Martinina drugarica stoji i drži one, kako zove, od 1 do 10 one padle. Da, za ring. Drži sa tarom. Leži Lala na postelji. Ko? I Lala. Čim vic počinje sa Lala, nema da bude loš. Ne može da bude loš. Slušamo. Leži Lala na postelji i vrlo je loše, a uz uzglavlje mu sedi Sosa. I sad neki tihi razgovor. Kaže, Soso, ja ti ne mogu umreti dok ti nešto ne priznam. A ona kaže, kaži Lalo, ja sam tebe u životu prevario. Pa koliko puta, Lalo? Pa dva puta, kaže. Pa s kim, Lalo? Pa jednom s kumom, a jednom s komšinicom Jucom. Ju, kaže,
Ali, Lalo, da ti kažem, i ja sam tebe prevarila. Pa kako, Soso, koliko puta? Pa isto dva put. Pa skin, Soso. Jednom s igračima Vojvodine, a jednom s navijačima. Evo ovako, evo ovako, evo, može iskreno, može iskreno. Ja sam ovaj vic imao već, znači, na početku i da se završio ovako kako sam ga ja zamislio, ja bi se nasmeo i odmah bi patike otišli na kućnu adresu. A vic je glasio ovako, prilazi Sosa i tu je Lala i on leži. Ali može da se popravi. Stani, slušaj me, stani. Mali. Slušaj me. Prilazi Sosa. I Lala je tu i leži. I ovako žmuri, znaš. I ona ga ovako klima i kao, Lalo, Lalo, Lalo. I on ništa. Lalo. On opet ništa. Lalo, Lalo, Lalo. I on ovako ništa. I kaže ona, Lalo, ma šta radiš to? I znaš šta kaže Lala? Lala. A mogu li da ispričam još jedan ali kratko? Ne može ništa. Ne. Molim. Ne može više ništa. Idemo na pregled, ali svaka čast. Idemo na pregled dana. Soso, sutra se čujemo, kraljice. Može malo Sosa.